Dobro, ti nikad nije došao do kraja što je ključ? Ne. A šta je s druge strane tu bilo, si znala? Ne. Za mene to nikad nije bio jedan stan. Svega je dokumentarni film koji se je radila jedno 5 godina, koji je krenuo od jedne prilično jednostavne ideje, to je da pokuša da kroz neku priču o jednim vratima u našem porodičnom stanu koji su zaključene već 70 godina, u stvari da nekakvu drugačiju ili ličnu perspektivu na ono što su mi preživeli eto, u nekoliko generacija jedne porodice. Ovaj film je među vremenu otišao malo dalje od te originalne ideje, postoji neka vrsta dijaloga između moje majke i mene koji se bavi preispitivanjem mnogo širih nekih i univerzalnijih verovatno tema od čiste priče istorije jedne zemlje i zalazi u nekakav razgovor dve generacije o tome šta znači živjeti u jednom turbulentnom društvu, angažovati se ili odlučiti se da se zapravo iz toga isključi i ode. Tako da negde oko tih elemenata se zapravo zakuvala cela priča filma. Ja generalno mislim da čovjek mora da bude angažovan neprekidno i prosto mislim da je život u kome niste angažovani jedan prilično prazan život. Sa pitanje na koji način je čovjek angažovan u nekim turbulentnim vremenima, u vremenima u kojima prosto država ne funkcioniše, čovjek mora da bude jako angažovan. I ta cela priča kako ja više nemam nade, pa više ne mogu da se angažujem, u stvari jedna besmislena priča, jer kad svi izgubimo nadu, onda će sve i nestati. Dakle, mislim da je to prosto uslov da se živi, da se bude angažovan. Nisam siguran da to umem baš bolje od toga da objasnim. Film smo završili letos i imao je svetsku premijeru na festivalu u Torontu i nakon toga je sledio taj poziv da budemo u takmičarskom programu festivala IDFA u Amsterdamu, koji je zapravo najveći i sigurno najznačajniji festival dokumentarnog filma na svetu. I meni je to bilo jako važno zato što jedno je priča kako se taj film negde doživljava u Srbiji, kako na njega gleda publika koji ti događaji nisu strani i koji su možda i direktni akteri nekih od tih istorijskih epizoda koje film tretira. A potpuno je drugo pitanje u stvari kako se taj film prikaže pred stranom publikom i na koji način strana publika odreaguje na ono što su univerzalnija pitanja tog filma. Tako da ta projekcija u Amsterdamu u stvari bila jako, jako važna, a i ta negde nagrada koju film osvojio na kraju je bila potvrda da smo uspeli napravimo film koji stiže do ljudi i koji prebacuje granice ove zemlje i zaista otvara neka mnogo, mnogo važnija i univerzalnija pitanja. Film se zove Druga strana svega zbog toga, zato što sam ja negde htjela da napravim priču koja prelazi na drugu stranu ili koja ukazuje da sad kad film počne mi vidimo da zakačena vrata i sad ide ta priča o porodici koja je tako, jel, sticajem istorijskih okolnosti ima tu podelju, tu liniju podelu, tu liniju razgraničenja u svojoj dnevnoj sobi, a mi je bilo jako važno u filmu da mi odemo na drugu stranu i da na drugoj strani otkrijemo ne nekog sada osvajača pobednika, nego jednu sitnu staru ženu koja takođe žrtva istorijskih okolnosti, čija priča takođe u velikoj meri tragična. Tako da, jedno mi je jako važno da se u filmu to vidi, u stvari, da ima taj simbol tih zatvorenih vrata, da kad te podele, ali da se apsolutno negdje iz filma razume da sve te priče zapravo imaju više strane, da svaka od tih strana ima svoj prostor u tom razgovoru i negde ako ima neka simbolika u tom otvaranju vrata, na kraju filma meni je bila ideja da je to taj poziv na razgovor, u stvari, da će se u nekom trenutku ta vrata uključati i da će te dve strane progovoriti. Ili da bare to u prostoru jednog filma, su te dve strane ušle u neku vrstu, nazovi, dijaloga, eto, putem moje kamere ili putem nekog mog posredovanja, da se otvorilo neko razumevanje spram dve doživljene priče. I priznajem da sam ja u startu imala ideju da ću napraviti dva filma i da će drugi film biti zapravo Nadina priča o životu u tom stanu. I snimila sam jednu 6 sati razgovora sa njom, a iskreno ne znam da bi imala snage da napravim i taj film. Ali dakle, postojala ta ideja, u stvari,
da su to dve strane jedne priče ili jedne proživljenog života i možda ono što je Srba rekla, da ono druga tek kad priznamo da obivaju svoje mesto u našem javnom prostoru i u našem javnom sećanju, da mi možda možemo da gradimo nekakvu zajedničku istoriju. A bez zajedničke istorije, dakle, mi smo stalno u istoriji koja se piše time što izbacuje druge iz nje. I oto to neko izbacivanje jedan drugih, da tek stignemo do pisanja neke zajedničke istorije koja ima prostora za više istina, dakle, nema samo jedna velika istina sa velike mi, nego razne proživljene istine, razne pogledi na ono, na odluke koje su ljudi donosili u različitim istorijskim okolnostima, mi možemo krenemo gradimo neku zajedničku budućnost, jer ja mislim da bez zajedničke prošlosti mi nemamo ni zajedničku budućnost. To stvarno negde mi se tako čini. Ne znam, to je generacijska stvar. Mene je iznenadila reakcija u Americi. Zato što ja njih doživljavam kao prilično onako nezainteresovane za ostatak sveta i neinformisane u stvari o stanju u svetu. Ali ono što je iznenađujuće je količina mladih ljudi koji je došla posle filma ili uz vreme razgovora posle filma je digla ruku jer bi oni nešto da kažu i oni prepoznaju ovu priču kao upozorenje gde su oni krenuli ako se stvari kod njih nastave tako kako se to sada stoje. Dakle, apsolutno su prepoznali sve te neke crvene zastavice, rastuće histerije, rastuće netolerancije, sve su to prepoznali kao nešto u čemu se oni danas nalaze, a verovatno nije prijelo da vide kuda to može da vodi. Čak smo malo prepričali u kolima, imali su nevjerojatnu reakciju na scenu popisa, zato što je popis u Americi trenutno velika tema politička. Tako da, opet iz ovog prebrojavanja manjina tamo i te neke podeljenosti zemlje, mene to zateklo, nisam dovoljno upućena to što se dešava u Americi da bih mogla da pretpostavim da će tako da budu reakcije, ali me zapanjilo Amsterdamu ista priča, Evropa toliko politički ključa trenutno, taj rast desnice i uopšte to razgraničenje koje se trenutno dešava, da su prepoznali sve te elemente ove priče. I jako mnogo mladih ljudi mi je prišlo da mi kaže da ih je ovo nateralo, da im trenutno kako ona mene u stvari fiksira pogled, da mi kaže ti ćeš morati, ja očekam od tebe da pregovoriš, da su oni zapravo tu scenu doživjeli kao da se ona obraća njima i da to nije ni malo prijatna pozicija u stvari. Nije im prijalo to pitanje, jer mislim da je rastuća svest da će stvarno svako od nas morati da da svoj odgovor. Da, jer u ovoj zemlji se ne može živjeti, ali... Ako neko mora da menja, mora menja neke svoje generacije. Ja ne mogu. Tvoje opredeljenje, neko će morati.